Došao je novi update u Stumble Guys. Tako ljudi moji. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po nazivu našeg videa, danas igramo Stumble Guys. Tako da lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, došao je novi update u Stumble Guys. Znači, danas je došao novi update u Stumble Guys. Tako ljudi moji. Znači, u Stumble Passu, kao što možete vidjeti, u Stumble Passu na početku imamo ovaj besplatan skin da ga dobijemo, znači common skin, ovaj default skin kojeg svi imamo, znači svi imamo ovaj skin na početku igrice, odmah kad uđeš u igricu, odmah ga imamo, znači evo tu stoji u Stumble Passu i pogodite šta je novi special mode, znači pogodite koji je special mode u pitanju došao u ovoj verziji Stumble Guys. E pa, došao je ovaj emote srca, znači srce emote. Inače, ljudi moji, imam 365 gemova, tako da ja mogu sada da skupljam gemova za ovaj Stumble Pass, ali najvjerojatnije da neću stići, imam još 29 dana, a kad bi ja skupio gemove za Stumble Pass, potrebalo bi. Tako da, bolje da ja čekam sljedeću sezonu za 29 dana, onda ću skupiti sve ovaj gemove i moći ću da kupim sljedeći Stumble Pass. Uglavnom, došla su samo 3 nova skina, ja sam se razočarao koji skinovi su došli u Stumble Guys u ovoj 0.42 verziji. Znači, inače, ljudi moji, tačno 12 sati popodne i žurim, sad idem u školu, tako da moram malo kraći video da napravim. Uglavnom, kad uđemo u Customize, vidjet ćete sad sve. Uglavnom, imam ovdje neko obaveštenje, ovdje, piše 31. oktobra, 0.42 is live, znači imamo tu neke skinove, ovo je novembarski update, imamo znači 2 nova footstepsa, 4 nova emota, 4 nove animacije, bows, shuffle, moon, walking i neki hug emote, ono emote za grljenje. Uglavnom idemo sad odmah u customize da ne dužimo, znači idemo rare. Uglavnom, ljudi moji, ovaj video ću editovati, inače u Rare-u nemamo ništa, znači nemamo u Rare-ovima novi skinova, ali imamo u Epic. Uglavnom, ljudi moji, znači u Epic nemamo novi skinova, ali imamo zato ovaj Mrs. Meow, koji je bio zagarantovani skin, ali sad je otišao. I eto, u Legendary imamo 3 nova skina, znači Superman, banana i duh. Nisu to novi skinovi, to je iz prošlog update-a. Tako da, ljudi moji, šta je došlo? Nema skinova onih novih koji sam vidio. Inače, ljudi moji, došli su ovi novi skinovi koji sam ja vidio ovdje gdje piše. Znači, došao je ovaj neki Mr. Invisible. Znači, ne sviđa mi se taj skin. Zašto? Zato što je bukvalno nevidljiv onaj default skin. Znači, nevidljiv je skin. I niko ne može da vidi gdje se ti nalaziš, znači nevidljiv skin, ali iskreno, ja ću sad da ocenim svaki skin, svakih od ovih 3 skina od 1 do 10. Znači za ovog Mr. Invincible, ja bih ga ocenio od 1 do 10 čista osmica. Zašto osmica? Pa nije loš, ne bi desetku naravno da dajem, ali nije loš, iskreno sviđa mi se, odličan je. I ovaj imamo Rey Mysterio, znači ovaj je Rey Mysterio, iskreno čista desetka. Najviše mi se sviđa taj Rey Mysterio i njega bi koristio. Inače, ljudi moji, ja sam vidio da ima onaj neki novi skin, samo su iskopirali Supermana. Znači, gledajte, postoji ovaj Superman, logično, ali postoji onaj Supermanka, znači postoji onaj superherojica, odnosno postoji ženski Superman, znači nema samo muški, nego postoji ženski Superman. Ne znam kako je pravo ime za Supermanicu, ne znam kako se kaže za ženskog Supermana, ali nije ni bitno, ja tako lupe. Mislim, ja tako kažem nadimke za ženskog Supermana, ali ja sam to vidio od nekog youtubera i sad znam koja 3 nova skina dolaze. Ali imamo ovdje sada, kad dođemo ovdje u emotove, evo šta imamo, znači imamo ovo, ja mislim da ovo je novi ovaj emote, također i ovo ja mislim novi emote, ne znam, imamo animacije ove neke nove, dobro, imamo footsteps, ok, slime, dobro,
Znači, imamo tu i lopte, znači, taman su lopte dobre za futbal, za onu mapu futbal, znači. Možda će mi futbal postati omiljena mapa, zato što ima taj neki mod, ne, ima taj footsteps futbala, oni loptice, tako da super. Pre početka igranja, idemo da otvorimo ovaj jedan besplatan spin, da vidimo šta ćemo iz njega dobiti. Lucky spin, common or better. Ajmo. 150 gemova daj, nećemo dobiti naravno 150 gemova, dobit ćemo 10 gemova. Dobra, je nije loše. Odlično. E sad, fali nam još 5 ovih stumble tokena da otvorimo ovaj skin, ali ne, nećemo danas ništa otvarati. Idemo sad samo jednu da odigramo, ako ne pobedim ništa, ako izgubim, nema veze, neću se ljuti, jer samo ću vam ispričati šta to sve dolazi u ovom novom update-u. Znači, jedva sam čekao da dođe ovaj update, ali ništa od mog čekanja. Sve, znači, neki skinovi su onako, pa, ne bi rekao bez veze, ali svaka čast za braću što su napravili bar nešto, znači, bar neke te nove skinove. Šteta što nema novih special skinova. Ja bih volio da je došlo više special skinova, ali nema ni jedan special skin novi. Svi su neki stari, ali dobro, svejedno, ja nemam ni jedan special skin, tako da neću se ljuti, tako da nemam ga. Ali uglavnom, ok, ovo će me milion puta udariti, nema veze, prelazim. Uglavnom, ljudi moji, meni se sviđaju skoro svi ti neki skinovi, tako da, ljudi moji, eto, to je to što sam želio da vam kažem, tako da, ok, ljudi moji, prešao sam, kvalifikuo sam sa 14, nije ni bitno. Uglavnom, ljudi moji, eto, znači, moram da igram Stumble Guys, ali ja pričam o nekoj drugoj temi, ja igram Stumble Guys, znači, zamalo da izgubim, ali nema veze. Uglavnom, ljudi moji, pričat ću, pa eto, ako osvojim krunu, vidjet ćemo. Uglavnom, ljudi moji, znači, nema novih special skinova, nažalost, ima samo 4, ali ja se neću ljutiti zato što ja nemam ni jedan special skin. Da imam svaki special skin, ja bi se onako, mislim, ne bi, ali da imam svaki special skin, možda bi želeo tražiti neki novi special skin da dodaju u Stumble Guysu. Ali svaka čast za braću, potrudili su se oko tih skinova. Zadovoljan sam. Lace Tracer mapa. Uglavnom, zadovoljan sam za te nove skinove. Super što ima nova mapa koja je došla iz prošlog update-a. Super. Meni se to mnogo sviđa. Ta mapa mi je odlična. Čista desetka, ali ovi skinovi, sve jedno, onaj mi se više sviđa, onaj Rey Mysterio, znači, prebrutalan skin. Evo, neko me udario i pogino, nema veze. Bitno da ja pričam o tom novom abilitu, nebitno što sam izgubio, nebitno. Uglavnom, ljudi moji, to je to. Sada, to je to što sam želio da mi ispričam, znači imam 9930 trofeja i 25 kruna, tako da super, ljudi moji, pobedio sam, osvojio sam krunu. I čao, tako da eto, imam 375 gema, tako da ja sad mogu ovdje aktivirati bilo šta. Ajmo da aktiviramo već na početku ovaj jedan common or better, pošto imam puno gemova. Tako da, ljudi moji, ajmo sada ovdje da potrošimo 30 gemova. Malo ćemo da potrošimo 30 gemova, mislim, malo ćemo da potrošimo gemove, nećemo sve. Ali nema veze, ljudi moji, znači 10 trofeja sam osvojio, nisam osvojio krunu, nema veze. Nisam ni otišao u polufinale, ni u finale, ali bitno da sam prešao prvu mapu. Samo da me onaj lik nije gurnuo, ja bi pobedio, verujte mi meni. Znači, verujte mi. A sad, otvaram ovaj common or better i da vidimo šta ćemo iz ovog spina dobiti i Stumble Passa. Tako da nadam se nečem dobrom. I dobili smo common. Ja mislim da ova ima. Da, tako im. 2 Stumble tokena, znači, konvertuj. Super, odlično, ljudi moji. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio, sve najbolje i sve najlepše želim. Danas je baš tepisno čanan, uživajte u ostatku dana i lepo se provedite. Tako da, eto, sad završavamo video, znači imam 32 Stumble tokena i 345 gemova. Tako da ništa ne dužimo, došao je novi update. Super, ljudi moji, znači ja sam zadovoljan, tako da za ovaj update bi dao ocenu od 1 do 10, devetku. Jednu devetku, ne bi baš desetku, ali devetka. Tako da, ljudi moji, to moje mišljenje o tom novom update-u. I eto, nisam pobedio, nema veze, neću se ljutiti. Bitno da sam nešto pokušao, da sam ispričao vezano za taj novi update. I ajde, to je to.
Ovo je 0.42 verzija i eto, to je to. A mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!